dobro zategni samo, mora bude zategnuto. Mora bude zategnuto, ne bi padala ta... Ne mogu da zategnem. Pa da, nije on je ovo drugi. Nije, ovo mu je drugi. Pa zato što niste lepo, rasporedite tu smetu, lepo je rasporedite na cijelu dasku. Zajedno radite. Nemoj tako debelo. Stanje, samo dobro je sad si krenu večer. Šta ćeš sa obe strane crtaš? Dobro, pa nacrtaj onda dve skice pa koje ti si više dopadne. Kaj se možda za jednu, iglu? Šta da probaš te može? Da probaš tebe. Sa nama. Vidimo, Andi sa nama. Može ako će da radi kako treba. Šta radi tvoj brat uvijek tako? Pa on, ja ne volim... Da ti vidim zube. A nema poispadali, a? Ne morate zagrljeni da slikate. Mislim, možete, ali... Super.
Šta ti gledaš?